sa vrha Palate Beograd iz Studio B. Čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim gosta i mog starog prijatelja, zaista ne preterujem, to je fotograf Imre Sabo. Imre, znamo se još 80-ih iz nekih vojnih dana. Nije pristojno da govorimo o tako godinama. Imao sam eto sreće da upoznam mog gosta i tako privatno kakav je čovjek, ali tu dosta ljudi zna. Imre je jedan od popularnih likova u ovom našem gradu, ja mislim, ne samo zbog svog rada, nego i zbog svog jednog izvanrednog karaktera. I mislim da nije bilo čudo što je otvaranje njegove izložbe, kako je neko negde rekao, prošlo kao otvaranje Lidla, tako nešto? Zoran Panović je rekao. Zoran Panović je to rekao, uz mnogo gužve, puno zvanica. Da počnem sad od početka, da spustim ovo moje uzbuđenje, što razgovaram sa starim prijateljem u galeriji Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković u Bulevaru Revolucije. Otvorena je pre dve nedelje izložba fotografija, autor Imre Sabo, fotografije se zovu 90. Eto, to je povod za naš razgovor i zašto jedan mali katalog, pa ću ja da pitam, eto, mog gosta, jesi se ti iznenadio kad si vidi koliko ljudi došlo da pogleda? Iskreno, jako sam se iznenadio. Mene su pitali pre otvaranja, naravno uvek je pre otvaranja tako mala zbrka, ima ovog, nema ovog, sad će da stigne katalog, neće da stigne katalog, da li nam treba mikrofon. Ja sam rekao, pa može i bez mikrofona. Nisam, da, apsolutno nisam mogao da verujem da će tu doći toliko ljudi. Mislim da je Predrag Marković napisao na Facebooku da je tu nahrupilo onoliko ljudi i stvarno... Još neko je napisao, upadam kratko u reč, da je to verovatno fotografska izložba godine. To je Igor najavljivao kao fotografska izložba godine. Ja mislim, naravno, to ja ne mogu da kažem, to će proceniti publika, mada gledam po poseti, nije pre dve nedelje, drugog je otvorena izložba, znači pre 10 dana od danas, da, 10 dana. Kako dolaze ljudi, kako posećuju, može da se desi i da bude, stvarno ima mnogo ljudi, najavljenih studenata, učenika, preko sutra mi dolaze učenici iz Šapca, jedan njihov profesor ih dovodi da vide izložbu, ja sam im jednom držao prezentaciju i eto tako, jako sam zadovoljan kako to teče i naravno moram odmah na početku da se zahvalim digitalnom magazinu Grein, koji su i Tamari Petrović i Igoru Čoko, koji su najzaslužniji za to što je ova izložba nastala. Jer je izložba bila pre ovog beogradskog, zajednička izložba, ali sve ove fotografije, odnosno čak i manje, nije moglo sve da stane, bila je zajednička izložba Miloša Cvetkovića, Hrvoja Polana i mene, i Igor Čoko je imao izvan, mi smo imali te 90. odnosno ratne, a Igor je imao svoje fotografije iz zatvora u Užičkoj kasarni i to je fantastično tamo izgledalo, to je moćno izgledalo, nažalost nije bilo jako posećeno. Da, treći fotograf je iz Zagreba, ne znam. I treći fotograf je iz Hrvatske, on je bio Feralov, mladi fotograf u vreme ratova, jeste iz Zagreba je danas, Hrvoje Polan, jedan odličan fotograf, on je radio za EI pije radio irački rat, kuvajtski rat posle toga i mi smo postali kao iskusni ratni reporteri. Fotografije su nastale, kako i kažu, uz jedan ili dva izuzetka 90-ih, ti si tad mlad reporter prepun snage, radiš mnogo, sad tek čuo sam praviš jednu retrospektivu. Kako si uspeo i kojim si se principom rukovodio tokom izbora ovde na ovoj izložbi? Ima 40 fotografija, hoću da kažem, verujem da je bilo teško naći samo 40, tu ima barem
nekoliko hiljada, je li tako? Uvek je izbor jako težak, prvo da ti ispravim, ja sam i danas mlad reporter. Jesi, naravno, kažem, tek ti dolaze u cvatu mladosti. Jeste uvek teško odabrati, odlučio sam se da fotografije na izložbi ne budu hronološki poređane, čak mnogo ni tematski, nego više smisa ono sam postavljao sredine, ali mislim da to gledaoci koga interesuje treba da se prošetaju do univerzitetske biblioteke i da vide, izložba je otvorena sve do 30. novembra svakog radnog dana, osim danas nije radni dan, svakog radnog dana od 8 čak do 23 časa i subotom do 14 časova, nedeljom ne radi, tako da ima vremena da se poseti. Da, molim sad našu režiju da nam pusti neke od ovih fotografija, to smo pripremili takođe, to su godine, evo vidi se odmah po prvim kadrovima, ratova, sahrana, vojski, privatnih i državnih i poludržavnih, vreme onih prevara sa bankarskim piramidama, čekanja u redovima za hleb i tako dalje. Ti si tu odabrao jedan neutralan, ili kako bi ti objasnio taj svoj stav? Apolitičan. Apolitičan, čovjek koji je birao te fotografije, da. Ja sam birao fotografije, i davao sam predlog Igoru kako ćemo da napravimo. Možda je bio malo širi, pa smo onda to sveli na 40, ili čak on, sad ne mogu da se setim, a moguće je da sam upravo ovih 40 ja odabrao i on aminovao, nije hteo ništa da oduzima, jer je tu bila ideja da bude 30 fotografija, jeste, tako je bilo, trebalo je 30 fotografija, ja mu poslao 40 i on je rekao idu svih 40. Mislim, to je uvek jako teško odabrati. Evo, na primjer, ova fotografija malo pre koja je prošla ove bake, dolazili su mi studenti sa fakulteta baka, i medija. Baka iznad krsta. Jeste, baka, dve žene iznad krsta, groba mladog čoveka, vidi se po datumima. Jako zanimljiva stvar, nešto što ja 27 godina nisam primetio. Jedan student mi je rekao da mu je privukla pažnju ta fotografija zbog toga što na njenim patikama ili već nekoj vrsti obuće piše free jazz. I stvarno kad sam prišao fotografiji, ja to 27 godina nisam primetio, jer mi je drugo bilo važno, bilo mi je važno godine na krstu, njena ta nagnutost, da, to je ta fotografija. Hvala što su vratili, hvala Žiki. I tu na toj obući njenoj piše free jazz. Kako deca danas, studenti, znači mladi ljudi, ipak pažljivo posmatraju te fotografije i on je u jednoj toliko surovoj fotografiji pronašao jedan humoristički detalj. Ja sam mislio da je jedini moj humoristički detalj na ovoj fotografiji, na ovoj izložbi, odnosno, eto, mogu da budu dva, ona žena sa navučenom kapom preko glave, nema oči, nema usta, nema ništa, da bi se štitila od suzavca. Ja rekao da si nije spolila od fotografa. Ne, ona se štitila od suzavca, tako smo svi plakali od suzavca, ona je našla takav način da prođe tom ulicom, bilo je dosta suzavca, i fotografija onog jadnog policajca, jednog jedinog koji čuva kao zgradu CK, današnji poslovni centar u Ušće, koji je spaljen od ozgo, a on čuva da se ne prilazi sa nekom, naravno, iz M, koja je to 42. Ima detalja koji mogu da se otkriju, to je isto veoma zanimljivih. Priroda fotografije, recimo na čuvenoj slici Slobodana Miloševića, koja obeležava jedan čitav period u istoriji ove zemlje, njegov čuveni govor u Kosovom polju, beše, ili gde? Kosovo polje, da. Kažu dakle je počelo i šta ja znam. Vidimo iza gledalaca klince koji igraju fudbal, kao da se ništa ne dešava. On je mogao sa tog mesta gde je bio da im vikne stanite, ne igrajte, toliko je to blizu.
A koliko si ti bio blizu? Pa ja sam bio, na otprilike metar, metar i po blizu, a mogao sam da mu priđem i još bliže. Ja sam mogao da stanem do njegovog mikrofona. Mislim, to su bila takva vremena u redu. Tada Slobodan Milošević još nije bio, onaj Slobodan Milošević, poznati Slobodan Milošević. On je bio jedan partijski službenik tada iz Srpske partije koji je otišao dole posle jedne posete Ivana Stambolića, koja nije uspela, i Srbi su dole bili jako nezadovoljni. A ja sam opet već bio iskusan na Kosovu, jer posle moje prve posete Kosovu 81. godine ja sam napravio naslovnu stranu u Ilustrovanoj politici Kuća na prodaju, koja je prva u našoj štampi progovorila o pritisku na Srbe od strane Albanaca dole na Kosovu. Ubedili smo glavnog urednika da je to to, i on je pustio, promenio je naslovnu stranu kad smo se vratili sa Kosova, Stevan Zec i ja, i ta fotografija je praktično mene proslavila, jer naravno političari su bili apsolutno protiv toga, čak i neki srpski političari, kao to nije u redu, ali mene nisu mogli da optuže za raspirivanje velikosrpstva i tako nečega, jer ja ne pripadam tome. I u principu je to sve tako ostalo, i kad sam čuo da je Slobodan Milošević krenuo dole, sad ja ovo moram da ispričam zbog mladih reportera kako se tada radilo. Imali su poverenje u mene, ja sam pozvao glavnog urednika, rekao sam, čujem da je Milošević krenuo na Kosovo, da li da idem? On je rekao, uzmi auto i idi. Dosta sam kasno saznao, mislim da mi je to jedan od rekorda vožnji. Stigao sam za 3 sata i 5 minuta od zgrade politike do centra Kosova polja, sa jednim izletanjem u njive u jednoj krivini, ali srećom bez ikakvih posledica i po auto, bar neozbiljnijih, a tek po nama nije bilo posledica. Stigao sam tamo, Milošević je tek bio pristigao, išao je prema tom školskom dvorištu, ja sam pored njega napravio tu fotografiju, snimao sam još okolo, tu je Kosta Bulatović, na fotografiji se vidi, tu se vidi razne ljudi. Zanimljiva stvar, na izložbi mi je prišao jedan drug moje ćerke, koga nisam prepoznao čak ko je, i rekao je, vidite, ovo je moj deda, i pokazao je čoveka u prvom redu, ali on nije bio tu da podrži Slobodana Miloševića, on je oduvek bio protiv, nego je došao da čuje šta će da kaže. Znate, mislim, vrlo su zanimljive reakcije na te fotografije, i očigledno je pravo vreme da se one prikažu. Da, postoji čitava generacija ljudi koji ne znaju za te godine, kako da kažem, to su baš studenti koji dolaze u biblioteku. Naravno, da. Kako oni reaguju, osim ovoga koji pronašao džez na patikama? Ovo su bili studenti sa Fakulteta za medije i komunikacije, namerno dovedeni na moju izložbu. A inače, gledam te studente kad sedim tamo, to ima onako malo brisanja suza, malo neki duže ostaju, neki prolete brzo i odu onako dosta stegnutog grla, očigledno. Da. Očito da je uspela izložba, i drago mi je, sad odjednom se pojavilo interesovanje, može da se desi da će ona da proputuje po mnogim gradovima. Znam za sad da će biti u Mariboru, u okviru Mariborskog meseca fotografije u septembru. Tu sam već pozvan, odmah posle ovoga idem u moje rodno selo Mokrinću da prikažem celu kompletnu izložbu. Vidjet ću kako će moji Mokrinčani da reaguju. Da. Ova izložba pogađa nekako u stomak, čovjek začuti pa razmišlja, pa moja generacija i tvoja, naravno, mi smo videli to svojim očima, ali nas fotografija vrati, sećanje nam ponovi, i na neki način se proživljava to još jednom, sve što fotografija uhvati, taj trenutak iz vremena. Tako da ti, ja mislim, u ovom izložbom demonstriraš i tu veliku moć fotografije.
Hvala, hvala ti, hvala ti na tome. Kao poslednik fotografije. Da, recimo, nije svima omiljena ista fotografija. Ja sam stajao dugo i razmišljao o onoj fotografiji starice koja se naslonila na štap, poluotvorenih usta, sa očima. I to možda se potpiše i kao nemoć, možda se potpiše i kao strah, možda se potpiše kao totalna jedna žena koja je izgubila sve očigledno i sedi sa nekim raznim ljudima u jednoj sportskoj dvorani, mislim da je to bilo u Bačkoj Palanci. Evo je, da. Da, da, evo, to je ta fotografija, sedi ne, ovo je neka čekaonica ispred te dvorane. Mm-hmm. Sedi i očigledno je sve izgubljeno i ne zna ni gde je bila. Ona te nije ni primetila. Ni gde će, nije. Pa mislim, na većini fotografija mene nisu tu ni primetili, jer su to bile takve situacije da ih prosto fotograf nije zanimao i ja tako fotografišem, da. Trudim se da tako fotografišem, da ne nameštam. Da, fotografija ima, kako da kažem, prvi pogled, pa posle kad pogledaš malo, skoro svaka ima nečeg još iza što te dodatno iznenadi, kao na primjer fotografija dečaka sa nekakvim izrazom na licu, polu straha ili nezainteresovanosti, pored njega u đubretu lutka, ove lutke koje se drže u izlozima. Nova igračka, izrešetana. Izrešetana, onda vidiš u drugim, pažljivije, da je neko vežbo gađanje. Upravo tako, upravo tako, i to je sad njegova igračka i njegova... Evo naša Žika, bravo Žiko. I njegova... To je sad njegova igračka. Jeste, i njegova druga igračka, ako se pogleda malo dolje, bolje je, da li osa ili zolja, nikad ne znam koji je taj ručni bacač, naravno prazan. To nisam primetio, divno da si rekao. Koji se baca. To je, mislim da ta fotografija isto prilično dobro prikazuje strahote rata. Ja imam samo dve fotografije sa pravim strahotama tamo, a sve ostale su više opisne, ili tri. Sve ostale su više opisne u ratu. Mislim, pre svega ja sebe ne smatram ratnim reporterom. Mislim da je to jako bitno da se naglasi. Mislim da je naš rat kao i mnogo toga drugog najbolje uradio naš kolega Tomislav Peternek, da je on to najozbiljnije radio i bio mi je neki dan na izložbi, dogovorili smo se pred kraj izložbe ćemo da prikažemo film o njemu koji je radio Nikola Stojanović, napravljen samo od njegovih ratnih fotografija, da se malo podsjeti, i mislim da je, kao ponavljam, u mnogo čemu on negde dole, pa onda velika praznina, pa svi mi ostali, a pritom ja sam kao vrlo mlad reporter maštao o tome da ću da postanem dovoljno, da tako kažem, stabilan, jak reporter, da će me redakcija slati negde na neko ratište. U to vreme je Bejrut i Liban su bili aktuelni. Nije se stiglo do te tačke, ali je taj Bejrut i Liban došao na moja vrata i ja sam odlazio tamo kao na zadatke. Dobro, ja sam imao priličnu slobodu, slušao sam Radio Beograd, Radio Zagreb, pa sam onda zaključivao gde bi trebalo da idem. To je danas isto prosto nezamislivo za mlade reportere, jer će za njih pre neki menadžer da odluči gde će da putuje i koliko će para da moći da potroši, a ne da radi posao po svom i zadatak. Ja čujem mlade fotografe koji moraju danas u eri mobilnih telefona da sede u redakciji. Mislim, šta će jedan fotograf da sedi u redakciji kad može u svako doba da bude dostupan? On ima da izlazi napolje i da radi, da slika, jel, to mu je posao, jel, ali menadžeri to drugačije gledaju, parice onako ko baja patak, onako cing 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 cing, samo padaju njima, sve prvo gleda kroz kasu, naravno. Kažeš, imaš samo nekoliko pravih ratnih ili super ratnih, kako da kažem, sa fronta uhvaćenje, to su oni vojnici koji trče, možda si na to mislio? Ne, nisam na to mislio, ja sam mislio na one izgorele, na delove tela, izgorele ljude, mrtvačnicu sa celom porodicom. To je dve, tri koje su najteže smo izostavili u ovom našem izboru, jer smo masovni mediji, pa
ne priliči da... Da, i dobro je, i dobro je. Ali divno leže na izložbi. A kako je bilo snimati u Vukovaru? To je još uvijek bila zajednička zemlja, jesi išao zajedno... To je jako zanimljivo putovanje moje u Vukovar. Pročitao sam u Politici kako su već bili naši mediji tada prilično propagandistička sredstva. Pročitao sam u Politici da je Vukovar oslobođen i da izbeglice mogu da se vraćaju. Ljudi koji su izbegli da mogu da se vraćaju. I... Već sam pomenuo da sam imao praktično potpunu slobodu, seo sam sa kolegom, mislim da je to bio Voja Tufekđić, seli smo u auto i krenuli ka Vukovaru, jel da napravim ja fotografije, za moje je zamisao bila, ima na izložbi jedna fotografija jednog čoveka koji odlazi iz sela, je takav puteljak sam ja hteo i kolonu ljudi koji se vraćaju sa svojim zavežljajima, mislim to tako mali Perica možda zamisli fotografiju, to je bila moja zamisla. Međutim, stigli smo tamo, ne da nije bio oslobođen Vukovar, nego se vrlo ozbiljno pucalo, ovo se radi o Negoslavcima. Tad sam snimio i tog dečaka malo pre prikazano. Stigli smo do Negoslavaca, tu je bilo onako zbrka neka, nadleteli dva aviona, svi oficiri su nestali. Tek sam kasnije shvatio da oni nisu bili sigurni da li su avionima neprijateljski piloti ili naši piloti, pa da spasu glave, izvinjavam im se. Ja sam stekao takav utisak i naišao je jedan kamion koji je dizao veliku prašinu. Ja sam rekao kolegi, ajde sedaj u auto, sednem iza u tu prašinu i uđemo u Vukovar iza tog kamiona. I zaustavlja se kamion, ja se lepim uz njega, puca se, žvižde meci okolo, nijedan nas nije pogodio dotad. Ja se zalepim sa desne strane od tog kamiona, opet s druge strane od auta je zid. Znači kamion, zid i ja sam kao zaštićen. Međutim, suvozač otvara vrata i otprilike ovim akcentom kaže, bjež otale budalo. Pun sam eksploziva. Ispuzimo mi tu iz auta, sad više nema hodanja, nego uzmem ja aparate, pa onako po pilećem i svinjskom izmetu, odemo, to je bila farma svinja, odemo iza zida, onda su nas prebacili u kasarnu i Čarlijem su Hrvati zatvorili taj put. Sad više nije bilo izlaska napolje. A šta je Čarli? Čarli je kao u filmovima na Toyotama što imaju protivavionski mitralje, znači su na kamionetima, odnosno Hrvati su to imali na kamionetima i ideš parta ulicama i roka po svemu, to su oni ozbiljni meci. Bilo je zatvoreno i morali smo da prespavamo u Vukovaru, tek smo sutra dan izašli. Da. Čuo sam da si tokom karijere tri puta imao tu strašnu situaciju, bukvalno cijeli pištolja na čelo upere. Da. Da, da, pa nije to tako strašna situacija. Stvarno? Pa nije, pa vidiš da sam živ. Strašna bi bila da ne možemo da pričamo sada. Ta cev je prilično, taj krug cevi je prilično psihološki, naravno, prilično hladan, a sredina je prilično vruća, onako. Tako se nekako osjeća, međutim, verovatno ne bi primetio koliko je vruća da je povučen oroz. Da li fotograf može da zaradi, da li si razmišljao o tome ili čuo nešto o drugim kolegama, ono što u filmovima nazivaju vijetnamski sindrom? Kako da ne, kako da ne. Jer su jako blizu. Upravo divni kolega Hrvoje Polan boluje od toga. Upravo on boluje od toga i to je ozbiljna bolest. Kako da ne. Ima naši koji su i naši i njihovi, da ne kaže, i nastradali u tokom rata. Ti se sećaš jednog, čini mi se, stranca s kojim si radio, koji je poginuo. Da, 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 Gabriel Grüner, on je novinar bio, moj kolega iz Šterna, moj kućni prijatelj i tako. Tog dana, to je dan kad su Rusi ušli na Kosovo, a KFOR na onu, jeste KFOR, na onu drugu stranu prema Suvoj reci, i onda smo odlučili da
da ja idem da pratim Ruse, a Gabriel je stigao do Skoplja i tamo je sa jednim fikserom, prevodiocem, vozačem i Folkerom Kremerom otišao do Suve reke. I to je jako zanimljiva stvar, moram to da ispričam i ovde. Nekoliko meseci pre toga smo se mi tu posvađali i to na krv i nož. Išli smo, Gabriel, da, Grimer, upravo smo tim putem išli, jedno 500 metara pre mesta gde je on poginuo, gde je ubijen, u stvari on nije poginuo, on je likvidiran, je selo Dulje. I bilo kasno popodnevno sunce, a izgledalo je kao Vukovar, samo su odžaci virili. Nikad nisam napravio to mi je jako žao što nisam odmah posle rata otišao u Vukovar. Fascinantno mi je to da na svim kućama sve spaljeno, sve razrušeno, a odžaci vire. Kako to opstane, to mi nikako nije jasno, to sam trebao da napravim, ali nisam. I u centru tog praznog sela jedno 50-ak, možda i 100 pasa, čopor pasa, duge senke, divna fotografija. Međutim, odmah iza krivine policijski kontrolni punkt i ja vidim kako se klate pijani policajci i dodam gaz. Ja sam vozio i on se naljutio na mene, rekao je: ti radiš sada za Štern, ti moraš da slikate pijane policajce. Jeste, ti moraš ovo da slikaš, a ja sam procenio da je to potpuno besmisleno, jer sam video kako se ovi klate, da će nas oni maltretirati, neće nam ništa uraditi, da će nas privoditi, sedećemo u policijskoj stanici, u nekoj centrali i tako. To sam mnogo puta doživljavao, satima sediš tamo, piješ one glupe slatke kafe, ništa ti ne rade, tebi propadne posao. I eto, na tom mestu ga je ubio Rus koji nije procesuiran, plaćenik na našoj strani, takozvani dobrovoljac, i to ga je ubio zato što je oštetio svoj auto, jer je udario u vojnu kolonu i trebao mu je njihov Mercedes. Folkeru, kolegi, fotografu je pola glave faleno. Izbliza je ubijen. I Gabriel isto, i poslednje njegove reči su: ali ja sam novinar. I tad smo se svađali oko toga, ali ja sam novinar. Tada kad se to desilo, sam napisao to u Danasu, postoji negde u arhivi Danasa moj tekstić o njemu. Praktično oproštaje od njega. Imao je samo 35 godina. Da se odmaknemo malo od ove situacije koja postaje teška i za tebe kao sagovornika kad pričaš o tim danima. Kako si ušao u svet fotografije? Koja je bila tvoja prva fotografija? To je jako čudna priča. Ja sam u svet fotografije ušao upravo zbog toga što sam u početnom dobu svog života govorio samo mađarski, odnosno srpski sam znao nešto malo, dobar dan i tako, tek da se javim. I onda sam prešao u 5. razred osnovne škole i tu je trebalo ići na neku sekciju. Sve što je vezano sa jezikom mi je dolazilo u obzir, jer nisam vladao još jezikom, ne umem da crtam, ne umem da pevam. Otac mi je rekao: evo ti jedan baby box Kodakov fotoaparat izlepljen činovničkim voskom, donet sa Sremskog fronta, evo ti ovaj aparat, ide u fotosekciju. I to je bio aparat koji je koristio 4,5 cm širine film, nije ga više bilo da se kupi, i moja prva lekcija sa ocem je bila da moramo u potpunom mraku da isečemo 6-6 film uzduž. Znači, odmota se rolna, pa se odseče 1,5 cm i onda se vrati na tu špulnu od ovog aparata, i ja stavim taj film u aparat. I nastavnik nam je ispričao šta je fotografija, ovo ono, vi idite, slikajte nešto, i ja slikam svoju baku ispred kapije. Ona šturo stoji, siva kapija, sve je to slučajno, naravno.
I ulazeći u kuću ugledao sam mačku na prozoru, a prozor ima onako metalne rešetke ili drvene rešetke, onako sa sitnim manjim staklima, više manjih stakala na prozoru. Mačka počne da beži, ja snimim, opet zaboravio sam da premotam film i dobijem duplu ekspoziciju i fotografiju sa kojom sam osvojio prvu nagradu na nekom vojvođanskom međuškolskom takmičenju i eto mi nevolje. Eto mi nevolje da sam ušao u svet fotografije, ali sada da se vratimo u ozbiljan ulazak u fotografiju, ja sam u prvom razredu gimnazije upoznao Dimitrija Čipčića. Dimitrije Čipčić je otac od naše poznate glumice Vesne Čipčić, moje dobre drugarice, i on je tada bio jako uspešan fotoamater. Dobijao je silne nagrade, radio je fotografije glavom, sad ću vam odmah reći zbog odnosno ti i gledaocima zbog čega to naglašavam, i tako smo pričali i ja sam rekao da mene interesuje fotografija, da ja to eto volim da radim, naravno sve je to bilo dosta klimavo do tada, i onda sam ja umjesto da idem na časove fizkulture, stanovao je blizu gimnazije u Kikindi, ja sam kod njega na časovima fizkulture provodio vreme i mi smo gledali kataloge, pričali o fotografijama, i onda mi je on rekao, evo vidiš, možda radiš ovako fotografiju, to je bila neka obična fotografija dvoje koji se ljube u nekom parku, i njegove fotografije koje su bile jako angažovane, i to, i možeš da radiš glavom. I ja sam se odlučio da probam da radim fotografiju glavom, da li sam uspeo, da li ne, ne znam, siguran sam da bi bio jako ponosan na ovu izložbu, da može da je vidi, nažalost on je... Kad govorimo o korenima i onima koji su uticali na tebe, ti si rođen u Mokrinu, meni je prva asocijacija Mika Antića, si poznao? Lupao mi je čvrge kod bazena, kod baba Tete. Poznavao sam Miku Antića, svi smo mi Mokrinčani poznavali, naročito oni koji su se bavili kulturom. Mislim da sam jedan od onih koji je napravio, ako ne poslednju, jednu od poslednjih njegovih fotografija posle operacije sa bradom, i dok je bio u toj fazi pre nego što je preminuo. Znao sam ga i to je bio veliki Mika. Ja ne znam, on se bavio slikarstvom, ja ne znam da se on filmom, da, ne znam da se bavio fotografijom, bar ne onako kreativno fotografijom. Naravno, imam anegdota sa Mikom, jako mnogo. Recimo, kad je bio zemljotres u Bukureštu, onda smo se zapili u jednoj kafani, tad se ozbiljno pilo u Mokrinu, i sada se vraćamo kući, već je svanulo, idemo i seljaci kažu, ja, jel bio zemljotres? A mi ih oteramo tamo gde se ljudi ne tereju, jer mi nismo osetili zemljotres, nismo bili toliko pijani da nam se je sve ljuljalo. I stvarno, kad smo se popodne probudili, čuli da je Bukurešt razrušen i da se vrlo ozbiljno osetio zemljotres u tom trenutku dok smo mi sedeli u kafani. I tako, Mika je bio sjajan. Mika je uvek umeo jako lepo da priča, bio je pravi bojem. Raša Popov je isto iz Mokrina, jeste, i mi smo se divno družili. Malo mesto sa puno poznatih ljudi. Da, Bogdan Ibrajter, moj kum, Bogdan Ibrajter, sjajan. Govorimo o uticajima, hoćeš da nam kažeš nešto o svojim omiljenim piscima, o filmovima, muzici, nešto da dobereš, to je veliko. Ja znam da si ti studirao nemački, trebalo da budeš profesor nemačkog, ali jeste. Ne, nisam ni želeo ja to da postanem. Ja sam germanistiku upisao slučajno, jer sam tada imao devojku Nemicu, pa sam mislio da će to da funkcioniše, već znam, kao nešto. Ja sam pokušavao da upišem kameru. I dve godine u to vreme je primano sedmoro iz cele bivše Juge. Ja sam obe godine bio prvi ispod crte, sedmi sam bio.
šestoro je primano, ja sam bio sedmi obe godine. I onda je profesor Debeljković, koji je primetio, upravo zahvaljujući Dimitriju Čipčiću, je primetio moje fotografije, jer sam ja imao fotografiju koju je on negde na nekoj izložbi već nagradio, a nije zapamtio ime. A to je fotografija, imala je na mom sajtu, Improvizacija se zove. Ja sam dva svoja druga smestio u orman i izgleda kao Photoshop danas, naravno tad ni kompjuter još nije postojao, kamoli Photoshop, i napravio sam tu fotografiju i on je bio uveren da sam ja to uzeo nečiju fotografiju i doneo kao svoju kod njega na prijemni ispit. I on me je pitao da li vama znači nešto i Dimitrije Čipčić. Rekao, kako da mi ne znači, to je moj učitelj fotografije. Opet se vraćamo na njega i onda je on shvatio da to jeste moja fotografija, da je to Čipčićev uticaj na mene. I zavoleo me je i rekao mi je druge godine, kad sam ja već upisao germanistiku, a nisam prošao tu, rekao mi je, čitajte vi kolega Derce Bohener Krug, on je govorio nemački, to je jako lepa knjiga, i čitajte nemačku literaturu, a moja su vam predavanja otvorena. I ja sam odslušao sva predavanja Debeljkovićeva i uradio sve vežbe kod njega. Iako sam bio outsider, mislim, jako sam ga poštovao, to je moj drugi veliki učitelj fotografije. A fotografi putuju puno, jel? Je li ima neka knjiga koju nosiš rado kad ideš na daleku... U džep staviš? U poslednje vreme jako malo čitam, u poslednje vreme, i uglavnom se sad to sve elektronski radi, a jesam čitao nekada, ja sam bio jedan od onih koji je čitao romane koji su nagrađeni Ninovom nagradom i tako, a inače od pisaca pitao si, Borges je imao jako veliki uticaj na mene i uopšte njegovo razmišljanje. To je jedan pogled onako prilično čudan i voleo bi da neko i na ovim fotografijama 90-ih primeti nešto od toga. Mislim da možda se primeti. Jeste, svakako, da. Onaj ko čita Borgesa uključi sve motore u glavi i to radi, zuji kao košnica, i onda mogu da se i pronađu ti detalji kao džez na patikama. Koji nije nameran, naravno. Naravno, moram da naglasim da tu nijedna fotografija nije nameštena, osim jedne koju je režirao akter na fotografiji. Kad si počeo još dublje da razmišljaš o fotografiji, tu si imao sigurno svoje uzore. Kako da ne, Bresson je moj najveći uzor, onda i Tomislav Peternek je moj uzor od domaćih, iako sam dosta mlad njega upoznao na prilično čudan način. Koga? I Tomislava Peterneka, nažalost Bressona nisam poznavao, ali sam bio na jednoj ogromnoj Bressonovoj izložbi, ne sećam se koja je to mogla godina da bude, u Hamburgu sam bio na jednoj izložbi gde zamalo da zakasnim na voz. Bila je tu u Kunsthalle, vrlo blizu stanice, kao sad ću ja da stignem do poslednjeg momenta. Mislim da sam 3,5 sata bio na izložbi. To je jedan toliko moćan autor da apsolutno je neprikosnoven u toj fotografiji momenta. Fotografije odlučujućeg trenutka. Ima neka legenda o njemu da je od 36 snimaka na filmu mogao svih 36 da štampa kao fotografiju. Je li to moguće? Dobro, nije to moguće. Ja to zovem na radionicama, časovima i tome, kažem da imam fotografije i imam za malo fotografija. Mnogo više imam za malo fotografija nego što imam fotografija. Mislim da je nemoguće baš od 36 snimaka da se ima 36 različitih fotografija. I on
on je obično radio sa nekim malim... On je radio sa Laikom. On je radio sa Laikom i uopšte čitava ta generacija je radila sa Laikom, pa i ja sam radio sa Laikom. Ja sam Šešelja sa Laikom slikao. Ne, to je bila Laika od ilustrovane politike. Vratio sam je, nažalost. Ona ne postoji više. U antikvarnici ovde, za knjige srpske knjižnice zadruge, sa onim pravim pečatom nacističkim, i tad sam saznao da su nemački generali ili visoki oficiri morali ih nositi. Dobro, kasnije je Laika razvijala to i to su bili najbolji aparati. Ja ne slikam više na film, danas radim isključivo digitalno, ali da radim na film, voleo bi da imam i Laiku. To je divana. Papa Milošević je slikan Laikom. To je ima Politikinom, ja? Da, ilustrovane politike sam imao Laiku M3 i M5 sam imao. Ima čitav pokret, kao ovi što su vratili, ja mislim, gramofone i vinil ploče u upotrebu. Isto tako puno ljudi danas kupuje ponovo one stare fotoaparate i stare filmove. U čemu je njihovo? Ovako, sad... Ako gledamo u umetničkom pravcu, to mi, umetničke pravce, to mi sve više liči na lavpurlartizam. Znači, vrlo često je mnogo značajnija ta rečenica, ovo je fotografisano na film ili analogno, kako se to danas kaže, ja ne volim da koristim taj izraz analogno, kao pandan, kao suprotnost digitalnom, to ne volim uopšte da koristim. Često bude samo to vrednost i ništa drugo. Ja mislim da je dobra fotografija, dobra fotografija. Potpuno je sve jedno čime je snimljena. Da li je snimljena na velikim pločašem u kolodijumskom procesu, polaroidom ili na film ili digitalno, potpuno je sve jedno, dobra fotografija je dobra fotografija, a sve ostalo su, rekao sam već, za malo fotografije. Gledam te ovako pored fotoaparata od kojom se nikad ne izdvajaš, ako se nešto deci ovde, ja mislim da ćeš prvi ti da skočiš. Prvi ću da skočim. Ja inače imam psihološki problem, ako slučajno... To uvek gledam, ako zaboravim fotoaparat, odem negde, izađem iz kuće bez fotoaparata, onda imam osjećaj kao da sam potpuno go i da sad svi vide da sam ja go, jel? E tako, sad svi vide da ja nemam fotoaparat, mada danas to više praktično i ne može da se desi, jer imamo fotoaparate u mobilnih telefonima i to često koristim i nemam nikakav problem. Znači, ja uvek imam fotoaparat kod sebe, volim da kažem, osim kad idem u svoj WC. Kad kod tebe idem u WC i onda nosim fotoaparat, ko zna na što ću da ići. Ima divnih priča u vezi fotografičenja, pogotovo što sada može da se kaže da svi po znakom navoda smatraju sebe po znakom navoda fotografom zbog ovih telefona koje imaju zaista savršene kamere, ali evo tu smo na samom kraju naše emisije. Jedna... Zar već? Da, gledateljka i moja prijateljica koja se takođe bavi amaterski, kaže, pitaj ga za slikanje dame portret, ko je najlepše svetlo, ko je doba dana? Prirodno svetlo pored prozora. Pored prozora. Pored prozora, ali sad fotograf mora da vidi ako je dama, nema baš 19 ili 20 godina, onda mora da vodi računa o mnogim stvarima, o mekšavanju te dame. Ako smo već pri kraju, ja moram da ti se zahvalim što si me pozvao u ovu emisiju. Velika mi je čast što sam mogao da budem u njoj i voleo bi da mogu kao u špici da ustrčim uz ovaj zid. Hvala tebi, ja se nadam da ćemo razgovarati kad bude ova već najavljena ili u privatnim krugovima najavljena tvoja retrospektivna izložba. Znaš samo eventualno naslov te izložbe? Ne verujem da znaš, da probam.
Ja mislim da će se zvati retrospektiva. Ili sabo. Da će se zvati retrospektiva, voleo bi da to bude u Cvijeti, nadam se da ćemo to uspeti da uradimo, jer mislim da je to jedini prostor, a čujem da će u toku naredne godine Cvijeta da se renovira, tako da verovatno u toku iduće godine neće biti Cvijete. Igor me tera da radim na knjizi, možda ćemo uspeti da smislimo neki način da se napravi neka moja monografija. Onda zajedno da budu. I ako može zajedno, ako ne, vidjet ćemo, tako da polako zaokružujem ja kao mladi reporter svoj opus. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru, bilo je zanimljivo i razgovarati sa tobom, ja to znam od ranije, ne samo gledati ove tvoje fotografije, bilo je o stvari koje sam teo da pitam, pitat ću drugi put. Poštovani gledalci, naš gost je bio Imre Sabov, to je izložba koja je u univerzitetskoj biblioteci, ovo je katalog. Zanimljivo izgleda i katalog i prva ova fotografija koja ga otvara. Hvala svima, Nivo 23 ponovo na televiziji Studija B sljedećeg ponedeljka.